I evo ga, Nio 2 napokon je stigao i na sisteme koji nisu PlayStation 4. Evo nas ponovo na IGN YouTube kanalu, Niki ponovo s vama i to smo ovog puta da pričamo o jednoj igri koju smo već igrali prošle godine negde u martu, ali evo, sačekali smo da istekne ta ekskluziva za PlayStation 4, da Nio 2 napokon dođe i na PC, mada u ovome klipu konkretno nećemo se baviti PC verzijom. Detalje o PC verziji imate na sajtu, u našem all-in-one opisu, odnosno recenziji PC verzije igre, ali bavimo se ovde sada PlayStation 5 verzijom koja je stigla u paketu kao Neo Collection za peticu. Zapravo objavljen je i Neo Cats i Neo 2, a mogu i odvojeno da se kupe. Takođe, ukoliko imate ove igre već na četvorci, a nekim čudom uspeli ste da nabavite Sony 5, imate besplatan upgrade. Dok PC igrači, jel te, moraju da kupe igru iz početka jer je nije bilo ranije. Tako da ovi, svako ko je upoznat sa Niom i odnosno sa Team Ninja i njihovim ovi, igrama, zna dobro o čemu se ovdje radi. Ovo je ona igra, kao što smo rekli, ako vam nije bilo dovoljno Souls igara ili ako čekate Elden Ring ili čekate onaj magični Bloodborne za PC koji će vjerojatno se pojavi nikada, ovo je sjajna igra da se ubije vreme, a i malo i više od toga. Pogledajte ovaj editor koliko je detaljan, stvarno sviđa mi se. Jer nekako Nio mi deluje življe od tih Souls igara koje su onako nekako tmurne, mračne i onako nekako nije ni grafika tu u prvom planu koliko to preživljavanje i ceo taj vibe igre ko voli zna dobro o čemu se radi. A ovde mi deluje nekako ono malo više japanski, malo više šarenije, pogledajte šta možete da radite, malo smo ubrzali ovu pozadini, pazite epilepsiju da ne dobijete samo od brzine, kako se edituje lik, evo kosa može na dva različita dela da se menja, ali u suštini, poenta cele priče, ovo je potpuno identična igra kao Nio sa Sony 4 iz marta prošle godine, znači apsolutno ništa nije tu menjano, jedino što kroz ovu kompilaciju i to PC izdanje i ovo na PlayStationu kroz ovu je tu kolekciju, dobija se sav DLC od ranije. Ali to su, znači, bukvalno sve stvari koje su već bile objavljene na četvorci, nema tu nikakvih novih zona, novih oružija ili bilo kakvih drugih originalnih bonusa. Znači, igra je identična kao što je bila tamo, samo naravno, kao što vidite u pozadini, igra radi mnogo bolje. Ove snimak koji sada gledate je ono Full HD, 60 fremova, ali to je daleko od onoga što PlayStation 5 može zapravo da izvuče s ovom igrom. Možete da igrate i u pravoj 4K rezoluciji, nikakav checkerboarding, nikakve dinamičke optimizacije, znači pravi pravcati 4K sa 60 fremova lepo zakucanih. A ako vam i to nije dovoljno i ako ste nabavili neki novi televizor kao možda onaj Samsung LT o kojem smo pisali pre mesec dana, ili bilo koji novi televizor koji ima HDMI 2.1 standard i povezali lepo sa tim kablom, onda možete da izvučete i 120 fremova u doduše dinamičkoj 4K rezoluciji, što je zaista sjajno. Naravno, i PC verzija, koja doduše nije tema ovoga videa, jer gledamo snimke sa PlayStationa, ali da spomenemo, i PC verzija naravno ima mogućnost da se gure, ja mislim čak i 8K, ali svakako ima mogućnost i za 120 fremova da se podigne. Naravno, samo za to će vam trebati dosta jača grafička karta, dok za ovako nešto standardno 60 fremova i neke međurezolucije i nije potreban previše jak komp, može da se igra, a na PlayStationu 5 ovo zaista sija bez obzira da li ćete da ga gurate u 120 ili u 60, svakako je mnogo bolje od originala i opravdava ime ove remaster kolekcije. Tako da, kao što rekoh, mnogo puta ranije, Souls igre lično nisu meni nešto posebno omiljene, ali svestan sam naravno koliko fanova ima ovde koji jedva čekaju neku igru u tom fazonu i koliko se zapravo danas igre prave da budu sa takvim mehanikama, jednostavno to ljudi vole. Ja sam lično volao one Ninja Gaiden stare igre i evo sada se nadam da Team Ninja nakon dve Nioh igre i ekspanzija ovih reizdanja za PC i PlayStation 5 mogu da se posvete nečemu sledećem, što se nadam da neće biti Nioh 3, možda ga naprave i nekada, ali više bih volao da naprave neki Ninja Gaiden sa ovakvom grafikom i mislim da svi ovi gledaoci, slušaoci koji su ono malo starija škola i koji su igrali te igre se slažu sa mnom, treba nam nešto malo novije, a Souls ćemo dobiti kada Elden Ring izađe 2020.
25. Šta da se radi? U svakom slučaju, ostavljam vas još malo da pogledate ovaj gameplay u pozadini, što je moj kolega igrao na Sony petici, malo da vidite čisto možda neki boss fight ili tako nešto, ja se odjavljujem, a vi ostanite uz IGN Adria YouTube i naravno pratite sve naše update-ove na sajtu i na našoj Facebook stranici. Nik vas pozdravlja, uživajte u Nio 2 i vidimo se, čujemo uskoro nekom sledećem prilikom.